Я шуби тім времена. Jau nama. Snowfall Frost? Nadam se da nisam zakasnila. Donela sam poklone. Šefice? Pogrešila sam u vezi sa srcićem. Ne svodi se samo na pevanje i poklone. Pevanje i pokloni su tu da proslave ponije u našim životima. Ponije koje bi trebalo malo više da slušamo. Naše prijatelje. Wow! Zmajev nokat! Hvala. Bila sam u žurbi. Biću bolja u buduće. Ha, ne shvataš. Niko mi nikad nije poklonio zmajev nokat. Sjajan je. A sad dođe na malo šejka. I od tada pa nadalje, od svih ponija koji su obeležavali srcić, Snowfall mu se najviše radovala. Kraj priče. Pa, to je to. Hvala što si poslušala priču. Dosta za večeras. Spike i ja idemo dole. I ako hoćeš, možeš da nam se pridružiš. Dobrodošla na zabavu. Srećan srcić, Starlight. Srećan srcić, Twilight.